Mala zvezda i šumska noć. Polako zatvori oči. Udahni duboko. Još jednom. Zamisli da si u šumi. Čarobnoj šumi u kojoj sve životinje govore. Vazduh miriše na mokru zemlju i cveće. Negde u daljini čuje se potok kako žubori, tiho kao pesma bez reči. Nebo je tamno plavo, posuto zvezdama. Ove noći jedna mala zvezda nije mogla da zaspi. Zvali su je Zara. Bila je sitna, okrugla i žute boje. Sve zvezde su spavale, samo je ona bila budna. Zašto ne mogu da zaspim? Pitala se Zara i odlučila je da siđe u šumu. Pala je polako kao pero i spustila se na veliku šumsku livadu. Tu je srela ježa Bocka. Ko si ti? Pitao je ježić Bocko. Ja sam zvezda Zara, nisam mogla da zaspim gore na nebu. Ni ja ne mogu ponekad da zaspim, rekao je Bocko ježić, ali znam šta će ti pomoći. Hodanje, slušanje, disanje. Hajde, idemo zajedno. Sreli su sovu koja je stajala na jednoj grani. Svako ko ne može da zaspi, previše misli, rekla im je mudra sova. Zara, zatvori oči. Šta čuješ? Čujem potok, vetar, osjećam hladnoću. Brrr. To je to, rekla je sova i ubrzo zaspala. Pored potoka sedela je lisica. Kad ne mogu da zaspim, ja slušam vodu. Žubor, žubor, žubor. I misli se same smire, rekla je lisica. Zara je pažljivo slušala i odjednom osjetila je nešto čudno. Misli su se smirile. To je to, rekla joj je lisica. Ispod lipe ležao je Meda i gleda u nebo. Tražim svoju zvezdu, reče Meda. Svake noći je gledam sve dok ne zaspim, a večeras je nema, nigde je nema. Kako izgleda? Upitala ga je Zara. Mala je i žućkasta i treperi kao da diše, tužno reče Meda. Medo, pa to sam ja, reče Zara tiho. Meda se nasmejao najslađim osmehom na svetu, zatim se polako sklupčao i mirno zaspao. Zara se vratila na nebo i najzad shvatila da nije mogla da zaspi dok se ne uveri da su njeni drugari u šumi na sigurnom. A ona će da nastavi da svetli na nebu samo za njih. Zatvorila je oči i zaspala. A sada i ti zatvori oči. Negde gore, na nebu, Zara svetluca samo za tebe. Laku noć.